Ja imam talenat. Ja sam Nikola Milošević iz Smedereva, imam 17 godina i bavim se freestyle fudbalom. Ti navijaš za Partizan ili Zvezdu? Partizan. Možeš slobodno da napustiš moj backstage. Ovo nije tvoj backstage. Ovo je moj backstage, moj strano backstage. Za koga ti navijaš? Za Zvezdu. Aha. Ja sam Nikola Milošević, imam 17 godina, iz Smedereva sam i bavim se freestyle fudbalom. To je tvoj talent. Izvoli. Moj talent. Da li igraš u nekom klubu? Ne. Mogu bi da počneš, pa u nekoj pauzi da izvedeš ovo. Koji bi to show bio? Da, trenirao sam pre i onda sam ono počeo svoje. Tako da... E, znaš šta, od kad su uveli solfeđu u našu fudbalsku reprezentaciju, postalo je bitnije kako pevaš himnu nego kako igraš. Lepo je to čovjek. Ne, ozbiljno ti kažem. Razmatraju sada da uvedu i žene u mušku reprezentaciju jer im pale soprani za himnu. Kaže, mnogo bogatije zvuči. Meni je ovo zaista talent. I ti to divno radiš uz par grešaka koje si imao. Zaista si sjajan. Hvala. Da. Bravo, čao. Čao. Ali ja navijam za Partizan. Dobro, neka navijaš, bitan je talenat. Ja imam talenat.